Nas je tu najviše mučila neizvesnost, jer kao što i svi drugi mi zavisimo od kupaca, od tržišta, koji dugo nisu mogli ništa da nam kažu, jer ni oni sami nisu znali šta da nam kažu, ali nažalost, ajde da tako kažemo, a možda i na sreću, ako poredimo s nekim drugima, mi smo konkretno smanjili oko 30% naše kapacitete, broj zaposlenih i tako dalje. Sad, da li je to dobro u odnosu na prosek, mislim da jeste, a u odnosu na kako je bilo, uopšte nije dobro. Trenutno imamo neki sad, da kažem, period kada ima posla, ali nažalost za taj broj ljudi, da kažemo za taj smanjeni broj zaposlenih, za te smanjene kapacitete, mislim da treba da budemo optimisti, mislim da treba da verujemo u to da kriza postoji, ali da mora da prođe. Samo je pitanje kad i kako dotle opstati. Za sad je, ajde da kažemo, kod nas ovde prognoze su solidne, ali su neizvesne, to je ono što nas muči. Neizvesne su kako dođe do nekog talasa u krizi, u COVID-u ili negde, nama se bukvalno iz dana u dan da neka druga informacija i valjda kao ni svi drugi, ni mi sami ne možemo da budemo sigurni. Ali ako ja treba da dam neku procenu, ja bih bio optimist, eto, tako da kažem. Na koji način je bio konkretno u tim mesecima organizovan rad? I da li je bilo možda nekih radnika koji su oboleli od COVID-a? Na sreću nije. Imali smo možda jedan radnik, ali na sreću nije bilo situacije da, ono što se kaže, da je ušao u firmu virus. Pa bilo je, radilo se u jednoj smeni, nismo mogli da radimo više, preduzeli smo sve mere koje smo mogli da preduzmemo, higijenske i zaštitne, kupili smo čak i onaj tunel za dezinfekciju, kroz koji svaki radnik mora da prođe, znači nije samo da se dezinfikuju ruke, nego se poprska sve i kosa i garderoba, tako da kažem, ne bili se koliko toliko to sve ublažilo i to promenila svaka moguća mera. S druge strane, nije nam izvodljiv bio rad u smenama, to je sve zavisi da je ciklični rad, pa nije moglo to da se razdvoji, ali eto, koliko toliko smo uspeli bar da sprečimo da uđe virus u firmu, kažemo, što se dešavalo negde i onda je to katastrofa, onda mora da se zatvori, ekonomski posljedice su katastrofa. Kakva je situacija sada sa radnicima, koliko trenutno radnika upošljavate i situacija, da kažemo, sa zaradom? 126, čini mi se. Situacija je, zarade su oko minimalne. Mnogo je naravno značilo to što je pružena pomoć od strane države za te tri plate, to je četiri, a mi smo to prihvatili i sve vreme nam je prosek zarade, da kažemo, oko minimalne. Za šivače tu ima, za, da kažemo, neki stručni kadar ima i veći plate od toga. Za koje tržišta izvozite i šta trenutno radite što se tiče proizvodnje? Za Italiju 90%. Radimo modni program, sad imaćete prilike da vidite, snimite. Sa koji kaputi, odela, znači to što je uvek bio naš neki, da kažem, proizvod. Modna, kvalitetna, visoka, visoka moda, to su brendovi koji možda kod nas nisu toliko prisutni, ali u Italiji i u svetu jesu.